Živela vojska Srbije! Živela! Živela Srbija! Živela! Bitka na Košarama i Paštriku je najhrabrije i najlepše lice naše vojske. Najtragičnije mesto, mesto istine, mesto gde se pokazalo da upornost, tvrdoglavost, žilavost, veština naše vojske nema premca ni sa jednom drugom. Bitka na Košarama i Paštriku je pokazala tu veliku snagu i veliku hrabrost naših vojnika, a onda decenijama kasnije pokazala veliki kukavičluk i sramotu naših političara. O ovim bitkama se ćutalo skoro 20 godina. Ovoj strašnoj istini se ćutalo skoro 20 godina i ovo je prvi put da država Srbija, da vojska Srbije, na Ministarstvo odbrane, na organizovan način, na naučan način, prilazi bitci na Košarama i bitci na Paštriku. Ovo je prvi put da se mi ne stidimo sebe, da se ne stidimo svoje istine, da se ne stidimo starešina i vojnika koji su nas branili i odbranili, i prvi put da im dajemo priliku da za nezaborav, da za istoriju kažu istinu. Istinu koju se ne stidimo, istinu zbog koje smo ponosni. Ponosni smo na svakog vojnika, na svakog oficira, na svakog borca, na Košarama, na Paštriku i na svakog oficira i svakog borca koji su učestvovali u odbrani od NATO agresije. Baš svakog. Ovo je vreme i poslednje vreme da, evo, uoči 20. godišnjice, dopustimo svima njima da kažu istinu. Neka se drugi stide. Neka se stide oni koji su napali u zemlji. Neka se drugi stide. Mi nemamo razloga za stid. Samo za ponos. Kada je podizanjem spomenika Tiboru Cerni, predsednik i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić razbio tu zaveru ćutanja, istina više nije mogla da bude sakrivena. Srbija je dočekala svoju priliku da se zahvali, da se oduži spomenikom, i bulevarom, i ulicom, i filmom, i istinom o našim junacima. Oni su primer kako Srbija treba da izgleda. U najtežim i najtragičnim trenucima. Ne zato što želimo da se rat ponovi, već zato što želimo da zapamtimo one koji su u nametnutom ratu pokazali najlepše lice u narodu. Ne pristajemo na laž da smo na bilo koji način izazvali, okrenuli, tražili NATO agresiju i napad na našu zemlju. Mi za to nismo odgovorni. I sva naknadna pamet, nakon svih ovih decenija, još uvek nije uspela da nađe dovoljno dobro opravdanje da smo mi ipak krivi za rat. Sada više ni ne govore da smo krivi, nego govore da treba zaboraviti šta je bilo, pomiriti se sa posledicama i nastaviti da živimo. Jedino što prihvatam, to je da nastavljamo da živimo, ali ne prihvatam da ne kažemo istinu. Ne prihvatam da ne kažemo istinu ovim ljudima. Na prvo mesto ovim ljudima. O njihovoj hrabrosti, o njihovoj požrtvovanosti, o njihovoj stručnosti. Neke druge zemlje ili neki drugi narodi ne bi ćutali 20 godina, nego bi bili beskrajno ponosni već prvog dana. Evo, mi čekamo skoro 20 godina. Ispravljamo tu nepravdu, i evo dokazujemo sada da u svakoj generaciji srpskog naroda teškim i najtragičnijim trenucima uvek se rode neki junaci sa Košara i Paštrika. Uvek. Baš uvek. U svakom ratu. I kada mislimo da ih nema, i kada mislimo da su sve to herojske priče iz prošlosti, kada dođe taj strašni trenutak, onda ovaj narod pokaže svoju energiju i onda pokaže zašto tako dugo traje i onda pokaže zašto je u stanju da se nosi i odupre daleko moćnijim i daleko jačim. Zato što u svakoj generaciji rode se heroji sa Košara i Paštrika. Baš u svakoj. Nemamo pravo da ne kažemo tu istinu,
nemamo pravo da ostavimo budućim generacijama da ih drugi uče o našoj istoriji. Nemamo pravo da dopustimo da naša deca ne znaju ko su im bili očevi. Zašto imaju pravo da u svojoj zemlji žive slobodno? Nemamo pravo da našoj deci dopustimo da ne znaju istinu o Košarama i Paštriku. Ovo neće biti naš poslednji projekat. Meni je lično stalo da dokumentujemo sve iz ratova 90-ih, da dokumentujemo NATO agresiju, da sačuvamo istinu kroz svedočenja svih onih koji su u ratovima učestvovali i branili svoju zemlju i svoj narod. Bavit ćemo se filmom, bavit ćemo se izdavaštvom. Svako od ovih junaka će imati priliku da njegova iskustva ne budu samo u nekakvim arhivama, nego da budu objavljena, da se nacija upozna sa njima, da ih sačuvamo za nezaborav. Kao što smo naučili o junacima iz Prvog i Drugog svetskog rata, na osnovu njihovih kazivanja, njihovih memoara, tako ćemo o junacima ratova iz 90-ih i otpora NATO agresiji učiti iz njihovih kazivanja, iz njihovih iskustava, iz njihovog pogleda. Nijedan od njih ne sme da napusti ovu životnu pozornicu, a da ne ostavi iza sebe svedočenja o tom strašnom vremenu, vremenu u kome su nas učinili ponosnim, makoliko bilo teško i makoliko želeli svakog dana da se nikada ne ponovi. Sve što radimo, pa i kada snimamo film o Košarama i Paštriku, je naša želja da se rat nikada više ne ponovi. Nikada. Ali isto tako, da pokažemo koliko poštujemo, koliko cenimo, koliko smo zahvalni svakom onom koji je svoj život, svoje zdravlje, žrtvovao za svoju zemlju, koji je bio spreman svoj život i svoje zdravlje, žrtvuje za ovu zemlju. Ova zemlja postoji zbog tih ljudi. Da nije bilo bitke na Košarama i Paštriku, neka o tome naravno sude vojni istoričari, doći će vreme kada će govoriti o tome, ali nije teško zaključiti da je uspeo taj prvi, najteži napad, da je kopnena intervencija uspela, teško da bi se zaustavila samo na prostoru Kosova i Metohije. I teško da bismo imali sporazum o prekidu neprijateljstava, već bismo imali kapitulaciju. I teško da bismo imali rezoluciju 1244, na osnovu koje i dalje polažemo pravo na Kosovo i Metohiju, koja je naš pravni osnov da se i dalje borimo za Kosovo i Metohiju, već bi nakon kapitulacije imali neku drugu državu na svojoj teritoriji koju bismo morali da priznamo. Ovo je samo moje mišljenje. Vojni istoričari će dati svoj sud, ali ovo su činjenice. Još jednom, želim da se zahvalim i RTS-u na zaista velikom naporu, iskrenoj želji i potrebi da se film o Košarama i Paštriku snimi, da se zahvalim svakom borcu i svakom starešini koji je pristao da dođe, da kaže svoju istinu, da progovori nekad i o teškim trenucima koje ostavljate samo za sebe, koje možda po prvi put govorite, da im se zahvalim na ljudskoj hrabrosti, što su izašli pred kamere, što dele sa nama taj strašni i taj ponosni trenutak. U vremenu koje dolazi, i oni će videti pravu veličinu onoga što su uradili. Možda u ovom trenutku još uvijek nisu svesni veličine onoga što su uradili. Ni starešine, ni vojnici. Možda tek neka sledeća generacija će razumeti šta su radili, koliko zaista treba da im budu zahvalni, svi mi, a na nama je da evo i na ovaj način pripremimo tu istinu za buduće generacije, generacije kojima ne smemo ostaviti teret stida, jer ovi ljudi nisu ostavili teret stida. Onda ni mi ne smemo da dopustimo da im drugi pišu istoriju, da im drugi govore šta su im očevi radili, da pokušaju da ih učine poraženim i poniženim, kada to njihovi očevi nisu dopustili. Hvala. Dobar dan svima. Evo, pre nego što kažem nekoliko reči o samom filmu, koja je svrha, koja je cilj toga filma, ja najpre zaista želim da se zahvalim Ministarstvo odbrane i Vojsci Srbije, koja mi je ukazala i poverenje i čast da radimo ovako jedan značajni događaj.
Film će se baviti događajima na Košarama i Paštriku, znači pričamo o vremenskom periodu od 9. aprila do 14. juna 1999. godine, naravno sa osvrtom, kao što je pukovnik Ševančanin i rekao, rat na Košarama nije krenuo od 99. imaćemo osvrt i na stradanje i na dešavanje 98. godine. Ono što je negde specifičnost ovog filma i što će na svaki način biti drugačije od onoga što smo do sada mogli da vidimo o Košarama, je kao što vidite i danas ovde na konferenciji za novinare, bit će prisutne sve jedinice, odnosno svi učesnici. Sem 63. tu će biti i 53. granično bataljon i naravno 125. koja je tu bila i najbrojnija. Tu će biti i predstavnici vojne policije, ja se nadam i pripadnici 72. specijalne brigade. I pričat će svi, znači pričat će vojnici, pričat će starešine. Ja sam prosto želela da vam ispričam priču, da vam na neki način, koliko je to moguće, dočaram pakao koji je tamo vladao. Znate, jako je teško, ja danima sedim ovde, u decembru smo imali snimanja, već je snimljeno preko 70 sagovornika, jako je teško nama, sa neke vremenske distancije ili iz neke udobne fotelje, shvatiti šta su ti ljudi doživjeli i kako su Košare izgledale. Morate da shvatite da je to borba koja je trajala 46-47 dana, da pričamo o vremenskim uslovima koji su zaista nemogući, 2000 metara nadmorske visine, kiša, magla, sneg, da su vojnici, da su starešine zajedno sa njima u rovovima, da su mokri, ali da ni jednog trenutka oni ne posustaju. Ja zaista moram da odam počast starešinama koji su tamo bili, ali ono što bih ja posebno želela da naglasim su vojnici. Ja mislim da je samo dovoljno da pogledate fotografije oko nas, to su fotografije poginulih sa Košara i Paštrika, ja kažem samo jedan deo fotografija, i da shvatite da je na Košarama ginula mladost. Ja sam u jednom trenutku uzela i izračunala prosek godina poginulih na Košarama i na Paštriku, to je 25 godina. To su momci koji su bili na odsluženju vojnog roka i ja zaista moram da priznam da bih ja ovaj film u najvećoj meri želela da posvetim njima. Ja ne znam da se oficiri sa tim slažu, za mene su heroji Košara upravo vojnici na odsluženju vojnog roka. Vama je to negde bila dužnost, vi ste školovani za to da branite zemlju. Ovo su bili vojnici koji su imali 18, 19, 20 godina, koji nijednog trenutka nisu rekli ne, koji i dan danas, pored svog tog pakla koji su prošli, zaista kažem, samo probajte da shvatite kako to izgleda, kada 40 dana je smrt svuda oko vas, kada ginete ili od minobacača, ili od snajpera, ili od aviona koji baca bombe, to su bačane kasetne bombe. Tako da u svakom trenutku vi živite sa nekom varijantom da ste vi potencijalni, da ste vi sledeći. Znate, kad sam ja njih pitala šta je na Košarama bilo najstrašnije, odgovori su bili najstrašnije, kaže, kad se ne puca. Kad se puca, onda je akcija. Kad se ne puca, onda se razmišlja šta je sledeće, šta će se sledeće desiti. Svi će pričati, ovde govorimo sada o Košarama, ja ću raditi dramatizacije na osnovu svedočenja koje će biti. To ćemo raditi zajedno sa pripadnicima specijalne brigade, tako da ćemo na taj način i kroz tu sliku dočarati kako je sve to tamo izgledalo. Ono što je meni negde bilo zanimljivo, možda na neki način interesantno, a s druge strane možda i dosta tužno. Ja sam se jednim vremenskim periodom u svom radu bavila Prvim svetskim ratom. I kada negde pogledate možda tu tragičnu ironiju sudbine, upravo na tim lokalitetima, s druge strane Paštrika je taj čuveni Vizirov most, gde svi znamo fotografije nošenja i prelaska preko tog mosta, a s druge strane Košara je ta priča gde stradaju regruti, to je taj pravac od Ljunkule gde su dalje ka Bitolju išli srpski regruti. I vi sad imate priču da u nekom vremenskom razmaku od 100 godina vama opet manje više na istoj lokaciji gine srpska mladost. Košare su vrlo značajna bitka, imaće svoje veliko mesto u istoriji srpskog naroda. Značaj Košara je veoma moralan. Požrtvovanje koje su vojnici tada pokazali za svoga druga, požrtvovanje i odanost koje su imali za nešto što se zove ideal i za nešto što se zove odbrana otadžbine, je nešto što po meni mora da bude moralna lekcija koju treba da prihvatimo svi, bez obzira da li smo levo ili desno politički opredeljeni. Tako da značaj Košara imaju
osim toga što su zaista oni u tom trenutku sprečili dalji prodor, jer pitanje je šta bi bilo da su Albanci nastavili i kopneno ušli u Srbiju, odnosno u to vreme u Saveznu Republiku Jugoslaviju. U svakom slučaju, ja mislim da će iz ovog filma buduće generacije puno toga naučiti. Eto, toliko od mene. Hvala. Drago mi je da se snima dokumentarni film o ovim zbivanjima na teritoriji Kosova i Metohije od 98. 99. godine i da svi učesnici koji su bili aktuelni tada kažu svoje mišljenje, odnosno svoja zapažanja, da to ostane kao nauk drugima, našim pokolenjima. Šta reći o toj bici na Košarama? Dugo se nije pričalo o tome. Onda su počeli, da kažem, borci, pa evo ovde sa pukovnikom Đurkovićem sa pravnog fakulteta, pa onda se dalje širila ta priča i sada se može komotno i slobodno pričati o tome. A trebalo je možda i ranije pričati. Mi smo, što se tiče vojničkog dela, napisali deo iskustava i zapažanja sa toga i to stoji negdje u arhivama i koriste naše kolege koje nastavljaju obuku profesionalnog dela vojske Srbije. Državnu granicu Republike Srbije prema Republici Albaniji od tromeđe Srbije, Crne Gore i Albanije na planini Bogićevice na 2096 metara nadmorske visine pa sve do vrha Paštrika branio je i obezbeđivao 53. granični bataljon i sastava legendarnog Prištinskog korpusa. To je bio najteži i najsuroviji deo naše granice i u taktičkom i bezbednosnom i svakom drugom smislu. Na tom delu državne granice uvek su ginuli i mučki ubijani naši vojnici graničari. O tome svedoče i imena karaula. Ta granica se više branila nego obezbeđivala. 9. aprila 1999. godine pripadnici 53. graničnog bataljona, odnosno 120 vojnika koji su tada u tom momentu našli na karauli Košare, prihvatili prvi, početni i najteži udar, nanijeli agresoru gubitke, zaustavili ga na državnoj granici i omogućili 125. motorizovanoj brigadi i ostalim jedinicama iz dubine teritorije da dođu, da posjednu i da brane državnu granicu. Ovaj i film i ovaj danas posvećujemo svima onima koji su vodili teške borbe. Padobranska brigada je jedna od jedinica koja je van sastava Prištinskog korpusa, koja je uzela učešće u borbenim dejstvima. 1998. godine u sastavu legendarnog korpusa specijalnih jedinica u sadejstvu sa 72. specijalnom brigadom izvodila je dubinsko obezbeđenje granice. Kao i prethodne godine sa određenim iskustvom mi se tamo angažujemo, ali ovaj put u mnogo ozbiljnijoj, težoj situaciji. Dolazak padobranske borbene grupe, onaj moj prvi utisak koji sam stekao, je da je narod sa velikim osmehom nas dočekao u smislu pa gde ste do sad. Mislim da smo mnogo veliki psihološki pozitivan moment dali i jedinicama graničnog bataljona i jedinicama 125. brigade. Posle našeg dolaska 19. aprila stabilizovana je kompletna odbrana na prostoru karaule Košara i šiptarsko-terorističke snage nisu mogle da napreduju ni metar dalje. Bilo je tu borbe malo ovako, tamo vamo, ali u suštini oni nisu nigde mogli da napreduju, a pogotovo da ostvare taj svoj cilj, da se opremu naoružanjem, sjure se dole ka Juniku i preseku komunikaciju Đakovica Peć i spoje se sa snagama koje su već dejstvovali. Angažovanje padobranske brigade je za brigadu velika bila čast, ponos, što smo učestvovali u zaštiti suvereniteta Savezne Republike Jugoslavije, zaštiti svoga naroda i otadžbine i
Mislim da smo jedna od jedinica koja sa ponosom možemo kazati da smo krajnje vojnički, profesionalno izvršavali svoje zadatke.